Tribina za gađenje Zrenjanina od ideologije do ekologije koja je održana u prepunoj velikoj sali Kulturnog centra Zrenjanina organizovana je u saradnji građanskog preokreta i novog optimizma, a na njoj su glavna tema bili uzroci koji su doveli do aktuelne društvene situacije u našem gradu, do toga da Zrenjanin 16 godina nema zdravu pijaću vodu, da je zemlja data velikim kompanijama i da će dolazak nove kompanije u naš grad dovesti do drastičnog zagađenja vazduha. O ovim temama na tribini su govorili reditelj Želimir Žilnik, novinari Aleksandar Milošević, Biljana Stepanović i Danica Vučenić, arhitekta Dragoljub Bakić, profesor geologije akademik Vladica Cvetković, poljoprivrednik Slavko Vukov i aktivista Brajan Brković. Moderator tribine bio je Dušan Kokot, predstavnik građanskog preokreta. Prisutnima se prvi obratio reditelj Želimir Žilnik, koji je rekao da mu je još davno rečeno da u potrazi za temama za svoje filmove poseti Zrenjanin, koji je košnica tema koje on može iskoristiti u svom stvaralaštvu. Tako da sam ja u Zrenjaninu i u okolnim selima zaista napravio nekoliko svojih, filmova koji ne samo da su bili neka primenjena umetnost, nego danas, poslednjih meseci, poslednjih godina, kad imam velike svetske retrospektive, razumete, onda ti strani selektori, na primer, izaberu jedan film koji sam radio u Velikim Livadama, koji se zove Bolest ozdravljenja Bude Brakusa, a pola smo ga snimali ovde u Zrenjaninu. Ili, ne znam, jedan drugi film koji smo radili u Vojlovici, koji se zove, sa tekstilnim radnicama, koji se zove Vera Ježika. I razume se, ili neki treći film koji smo radili opet za televiziju kod Plavskog jezera, koji se zove Brukli gusinje. Dakle, šta hoću da kažem? Pitam se da li danas od svih ovih 10, 15, 50 puta brojnijih prisutnih televizija. Da li će jedan mlad čovek imati šansu, mogućnost da napravi nešto što će za 50 godina moći da predstavi život u toj zemlji odakle dolazi? U najavi tribine postavljeno je pitanje da li je Zrenjanin paradigma za propadanje čitave Srbije. Odgovor na ovo pitanje dao je novinar Lista Danas Aleksandar Milošević. Nažalost, čini mi se da ste u pravu. Zrenjanin stvarno kao da jeste paradigma svega lošeg što se dešava u našoj zemlji, naročito od pitanja ekologije koja je ovde sada i tema. Kada pogledate neke druge lokalne samouprave, često postoje takođe ekološki problemi, imate Tent, gde imate na to Obrenovcu problem, imate Bor, imate Smederevo, tako, ali kada razmislite o tome, tamo imate jedne velike industrijske komplekse, imate razlog zašto imate taj jedan ekološki problem i plus to nasledjeni sistem. U Zrenjaninu vi nemate jedan, vi imate čitav niz ekoloških opasnosti koje niti su nasleđene, niti za njih imate neki veliki razlog, kao na primjer da imate neko ogromno energetsko postrojenje. Imate Ling Long koji treba sada da dođe i koji gradi fabriku, dakle to je prljava tako industrija proizvodnje guma. Imate 2500 hektara datih Tenisu za proizvodnju svinja i na kraju imate ovaj problem sa vodom već 15 godina da lokalna samouprava, 17 godina, da je strašno, da lokalna samouprava ne može da reši problem pijaće vode. Mi smo malo pre ovoga bili ovde u kafiću i doneli nam vodu i mi kažemo, jel voda se često kaže filtrirana, i sad ja ne mogu da zamislim da neko mora 15 godina ili 17 godina da filtrira svoju vodu, a kad se tušira tu vodu ne možete da filtrirate, jel tako? Arhitekta Dragoljub Bakić upitao je okupljene Zrenjanince da li su postali malodušni kada već 16 godina nemaju zdravu pijaću vodu. Da li ste malodušni ako vi 16 godina trpite da vam deca ne mogu da piju vodu? A uskoro će da vam uzmu i vazduh. Jer proizvodnja guma znači po 10% čarč. A zemlja, to je posebno. Sjećate se vi kad ranije se ide plug po njivi, pa iza njega su jata ptica. Sad nema ni jedne ptice. Zašto? Zato što su pesticidi uništili crve, a crve prave one tunele po zemlji, pa je zemlja porozna. Pa kad se izlju reke, stoje polja mesecima
pod, su poslala jezera, zato što je zemlja poslala pod seme. A sad još kad vam dođe i ovo sejanje sumpora iz čađi, pa dođe sumpor dioksid, pa se pomeša sa česticama vode, pa postane sumporna kiselina, koja je najgora u smogu. Znači, sve je u građanskoj neposlušnosti. Ali nije samo zagađena voda, vazduh i zemlja. Nama je zagađen javni prostor. Javni prostor su zagadili demagozi koji su oteli zemlju. Zrenjanin je otet grad, kao što je otet i Beograd. Znači, tu vladaju neki ljudi s greškom. Profesor geologije, akademik Vladica Cvetković, odgovorio je na često pitanje koje se postavlja, a to je zašto Srpska akademija nauka ćuti pred svim problemima u kojima se naša zemlja nalazi. Ja bih mogao da vas pitam da li očekujete pomoć od intelektualaca, vi ćete reći da, ja vam kažem nemojte da očekujete jer nećete dobiti od onih koji danas u intelektualnom smislu, u akademskom smislu vode ovu zemlju. Ne možete očekivati pomoć zbog toga što polovini od njih je dobro ovako, a druga polovina ne može da pomogne ni sama sebi. Problem je što mi godinama proizvodimo poslušan kadar koji se unapređuje na osnovu poslušnosti, a ne na osnovu ikakvog meritornog sistema. Zbog toga on nije navikao da bude subverzivan i evo ja sam obećao sebi da kad prvi put izgovorim reč subverzivnost da ću da kažem respekt gospodinu Želimiru Žilniku jer biti subverzivan toliko dugo kao što je on, biti to u jednom sistemu koji je bio nepravedan, ali složit ćete se neuporedivom smislu u odnosu na ovaj danas, da nije bilo tog sistema, ja bih imao 18 puta manje šanse da završe fakultet nego neko čiji su roditelji završili fakultet, to je danas. U nastavku tribine poljoprivrednik iz Zrenjanina Slavko Vukov podsjetio je da je zakonodavstvom Srbije omogućeno da se poljoprivredno zemljište u državnoj svojini može izdavati strancima na 30 godina, te da su porodična gazdinstva zanemarena u korist favorizovanih velikih sistema koji stvaraju monopole. Novinarka Danica Vučinić rekla je da bez slobodnih medija i kompetentnih novinara na lokalu ne postoji način da se javnost informiše o zloupotrebama poput ovih u Zrenjaninu. Student Brian Brković je rekao da je sve što se dešava u Zrenjaninu posljedica politike i da ukoliko sami ne verujemo da možemo da budemo nosioci promjena, iako ne verujemo da možemo da promenimo nešto, nećemo nikada ništa ni promeniti. Dok je glavna urednica časopisa Nova ekonomija Biljana Stepanović, govoreći o hapšenjima u Srbiji, rekla da se ona mogu tretirati kao deo predstave za javnost, te da ona služe kao kazna ili odmazda ili u propagandno-političke svrhe.